Imaš sostanog za jedan sat. Sekam samo da se oblečeš u balu. Ej, dečko, dečko, i poti kola! Sekam da kute kalo ovom knjižuločko. Nemoj da ga kažu baš vistinski te godine. Pa odi sebe, mama! Dva je. Pa odi sebe, ženo! 32. Pa ili daš kad imaš 42. Ajde, pape! Vrligo Hristo! Skandal bez presedan. Jedna žena zasega neidentifikovana, neočekivano, kukna vobudata. Celosno, totalno skrenavljena na sveta tradicija. Žena je. Ovo može da je golema šansa za nas dvajcata. Moram da gi sledam Božite zakon. Nije živeme u pravna država. Anasilo. Cijela godina strelja da čeka. Hvala te, policija! Daj mi ga, Krstot! Čekam da te nije skuvam! Za Krstot skok je od mažine, skok je ženi. Ti razgovaram nas kroz policijat ili crkos? Ona žena je sam joj jao. Jao! A što je prave, ako gospod beše žensko? Stvarno li je toliko golema robota što se najgoje fanala Krstot?